Interetno festival je vreme kada Subotica postaje svet u malom. Šarolike nošnje, štandovi prepuni raznih rukotvorina, kao i osmesi naših sugrađana, ali i gostiju iz raznih delova sveta, čine grad još življim i veselijim. Građani se već uveliko raduju ovom festivalu, te već sada, prolazeći kroz Etnopolis, razgledaju bogatu ponudu raznovrsnih proizvoda, gurmanskih specijaliteta, ali i programa koji ih očekuje. Dok je za neke ples i šarolikost grada najzanimljiviji deo festivala, za druge je to Etnopolis. Pojedini Subotičani već su unapred isplanirali posetu sa prijateljima, dok za druge ovaj festival predstavlja usputnu, ali obaveznu destinaciju. Etnofestival pratim koliko u hodu kada prolazim gradom. Ono što je interesantno da u Suboticu dođe jako puno različitih naroda i meni je najinteresantnija ta šarolikost i narodnih nošnji, a ponekad pogledam neku tačku koju plesnu ili folklornu kada se događa na pozornici. Najzanimljiviji deo to što se organizuju splet tih igara koje na neki način predstavljaju kulture različitih sredina. I najlepši deo mi je isto takođe baš ovaj koji sada gledam, prolazim, radinost kućna, znači tradicija koja je na neki način pomalo u zapećku, pa imamo prilike da vidimo neke jako lepe stvari ovde, ručnih radova, i u ovom periodu grad je jako veseo, razdragan, i to mi je nekako onako sve. Otkad valja postoji dolazim. Pre sam radila u gradu, pa sam u povratku stalno navraćala, to je bilo obavezno pre polaska kuće, a interesantni su, jako su, drugačiji su, da vidimo malo i drugu kulturu, sve ostalo. Lepo je u svakom slučaju, i prijatelji dolaze, već su mi rekli da vidimo se tamo na trgu. Da je Interetno festival nadaleko poznat, potvrdila je i Žuža Nađ, koja dolazi iz grada Kluž u Rumuniji. Ova vredna i spretna žena, obučena u nošnju svoga kraja, došla je u Suboticu kako bi predstavila sopstvene ručne radove i kulturu zavičaja. Ovo nije prvi put da izlaže radove u Etnopolisu, a kako kaže, to nije jedini razlog zbog kog dolazi. Narodni ples je ono što najviše voli na ovom festivalu, a boravak u Subotici za nju predstavlja veliku radost. Saját készítésű kézimunkáimat hoztam el, és elsődleges célom az, hogy minél több betekintést biztosítsak az erdélyi népi kultúrába, és negyedik alkalommal vagyok itt Szabadkán, nem csak ezért jövök, hogy én ezt itt kiárítsam és árusítsam, hanem más népek táncát és népzenéjét megismerjem, mert a világ minden részéről nagyon sok néptáncos jön ide, akik itt fellépnek, és én nagyon szívesen ezt megnézem minden évben. Nekem ez egy kikapcsolódás, és nagy öröm itt lenni. Ove godine pred publikom svoje umeće i kulturu predstavit će gosti iz Bolivije, Kolumbije, Mađarske, Malezije i Rusije. Plesna panorama i koncerti u okviru festivala i ove godine obećavaju zanimljiv program i dobru atmosferu. Ove godine će nastupati više od 7 zemalja, a također bit će prisutni i domaći ansambli koji će imati više od 20 učesnika. Pored festivalskog kluba koje će biti tu u Nepkeru, na trgu će se organizovati sve plesne panorame, koncerte i ostali programi koje se nalaze u programu festivala. Svečano otvaranje festivala održat će se sutra sa početkom u 19.30 časova, a Interetno traje do ponedeljka 26. avgusta.